U muzičku školu krenula sam sa 9 godina u Pirotu kod profesorke Tatjane Slavinskaje, koja je zapravo bila moj najveći uzor i dalje je. Srednju školu sam završila u Nišu i osnovni master studije takođe u Nišu, u klasi profesora Dragoslava Ćimovića, a zatim sam, da kažem, specijalizaciju završila u Malagi kod profesora Miše Dacića. I eto, sada bih htela da svojoj porodici, prijateljima i prosto sugrađanima, da kažem, poklonim jedan deo sebe i muzike da bismo svi zajedno uživali. Čula sam u prolazu da ste vi trenutno u Španiji i da ćete tamo nastaviti da gradite svoju karijeru. Kako je tamo, a kako je ovde? Pa, ovako, u Španiji je super, zaista drugačije je prosto nego ovde. U smislu da ne toliko što se tiče sveta muzike, svet muzike je, da kažem, svuda manje više isti. Jeste malo se, da kažem, bolje plaća ovaj posao tamo. Prosto ja sam želela da vidim kako se živi i drugde. Ovde sam radila godinu dana u dve muzičke škole i zaista sam bila zadovoljna, ali eto, svoju ambiciju sam htela da nastavim dalje. I da, radit ću u Španiji od septembra, nadam se, na toj akademiji gde sam završila kao korepetitor. Uvek se rado vraćate vašem gradu, pretpostavljam da je tako i ovaj koncert je upravo pokazatelj da volite da ono što vidite, što naučite i što negde ponesete iz drugih krajeva, podelite sa vašima i negde vratite se vašim korenima. Ima li treme pred nastup? Baš tako kao što ste rekli, uvek mi je drago da dođem ovde. Trema uvek postoji u smislu da želim da dam najbolje od sebe, zbog sebe, a i zbog naravno svih mojih prijatelja, porodice, a i sve publike koje dođe. Recite mi, da li ste možda razmišljali o tome da se vratite ovde i da nastavite karijeru ovde? Za sada ne. Međutim, nikad se ne zna. Ja bih možda volela jednog dana, ali za sada korak po korak, pa vidjet ćemo. I da čujemo nešto o večerašnjem repertoaru. Večerašnji repertoar je malo drugačiji, da kažem, nego što je na ovim prostorima. Publika će moći da čuje dela Lista, Rahmanjinova, Ravela, Albaniza i Vilja Lobosa. I eto, nadam se da će se dopasti publici i da ćemo svi zajedno uživati.